U narednim minutima o aktivnostima Startup centra u Pirotu i ZIP centra razgovaram sa Anom Petrović. Ana, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Evo nas ovde u IT trening centru i pretpostavljam da je ovo i tekako bilo značajno kada govorimo o radu Startup i ZIP centra tokom 2022. godine. Tako je, ja bih slobodno mogla da kažem da smo mi vrlo uspešno završili staru godinu i nešto što bih mogla da izdvojim jeste otvaranje ovog IT trening centra. Kao što znate, on se nalazi u okviru sportske hale Kej u bivšem sport kafeu i čini, da kažem, celinu sa našim startup centrom koji se nalazi gore na spratu. Naš IT trening centar je otvoren uz podršku GIZ-a i grada Pirota i javio se kao odgovor na potrebu poslodavaca iz IT sektora. Mi godinama već razgovaramo o razvoju ovog sektora u našem gradu, svi zajedno pokušavamo da radimo na tome i stalno smo u kontaktu sa poslodavcima iz ovog sektora. Svi oni, kao i poslodavci van Pirota, su iskazali kao jedan od najvećih problema nedostatak kvalitetne i kompetentne radne snage, a postoji velika potreba za dodatnim upošljavanjem u ovom sektoru. Zato i znači ovaj IT trening centar, edukacije se već realizuje. Tako je, zato smo mi i opremili i otvorili ovaj prostor i od početka se koristi u punom kapacitetu. Do sada je preko 50 mladih prošlo kroz neke edukacije. Mi smo tu radili treninge za početnike u programiranju, za neke malo iskusnije, za 3D produkciju, za robotiku za najmlađe i ovaj prostor će pored ovih treninga koje planiramo i u narednom periodu, da služi i za neke promotivne događaje koji se tiču dostupnih fondova za poboljšanje poslovanja i svega ostalog što možemo ovde da realizujemo. U saradnji sa poslodavcima radi se i ona obuka na radnom mestu i to je i prepoznao grad Pirot. U saradnji sa lokalnom samoupravom to realizujete poslednjih godina, za to je grad dobio i sredstva kao inovativno rešenje u zapošljavanju od nadležnog ministarstva za ovu godinu, ali kakvi su rezultati ove mere tokom prošle godine? Ova mera je dizajnirana, kao što ste rekli, na osnovu vrlo uspešne metodologije razvijene na projektu Znanjem do posla. Grad je to stvarno prepoznao i mi svake godine organizujemo uz pomoć lokalnog akcionog plana za zapošljavanje ovu meru. Ove godine je bilo uključeno 9 kompanije i 15 kandidata su prošla kroz različite obuke u tim kompanijama i 9 od 15 kandidata je dobilo posao nakon te obuke u kompanijama, što je stvarno veliki rezultat. Ostali su prosto izašli spremni i kompetentni na tržište rada, tako da je mera tako dizajnirana da i poslodavci imaju koristi od toga u smislu finansijske i tehničke podrške za obuku nove radne snage, ali i nezaposleni imaju i finansijsku motivaciju i priliku da se prekvalifikuju i obuče dodatno u različitim zanimanjima za koje postoji potreba na lokalnom tržištu. Zainteresovani poslodavci mogu i dalje da se jave za učešće u ovom programu i dalje otvoren taj poziv? Novi poziv što se tiče lokalne mere za zapošljavanje očekujemo u narednom periodu, ali svakako mogu da nam se jave jer je otvoren i dalje poziv za poslodavcu u okviru projekta Znanjem do posla koji se sprovodi na vrlo sličan, da kažem gotovo identičan način, tako da bih ja stvarno iskoristila da pozovem poslodavce sve koji imaju potrebu za novim upošljavanjem, ali i žele da edukuju dodatno postojeću radnu snagu, da li zbog kupovine novih mašina ili potrebe za promenom radnog mesta, da nam se jave zato što imamo na raspolaganju finansijska sredstva i tehničku podršku da im pomognemo na tom putu. Ovaj poziv je otvoren do aprila ove godine, tako da ostalo je još malo vremena i stvarno ohrabrujem i pozivam sve poslodavce da nam se jave, jer stalno imamo neku podršku koja je njima na raspolaganju. Kako mogu da vas kontaktiraju? Pretpostavljam da je najlakše putem maila danas komunicirati ako ne budu došli ovde u prostoriju. Tako je, naše kancelarije su ovde u hali K, mi smo svakog dana na raspolaganju, takođe mogu preko maila zipcentar@gmail.com ili preko društvenih mreža gde smo
takođe aktivni. Da, govorili smo malo čas o projektu koji realizujete u saradnji sa lokalnom samoupravom, ali postoji jedan projekat koji je usmeren na poslodavca, odnosno kompanija, koji realizujete iz evropskih fondova, to jest preko programa EUPRO Plus, dokle je stigao taj projekat sa realizacijom? Tako je, mi ovaj projekat završavamo krajem februara. Kroz ovaj projekat su takođe kompanije dobile podršku u domenu digitalizacije njihovog poslovanja. Ovaj projekat se zove Digitalizacija budućnost malih i srednjih preduzeća. Kroz ovaj projekat je 15 kompanije iz Pirota dobilo podršku, 5 su dobile mentorsku podršku u izradi strategije poslovanja i na osnovu preporuke mentora mi njima nabavljamo digitalna rešenja u vrednosti od 2.500 dolara po kompaniji. Digitalna rešenja se odnose i na kupovinu opreme i na izradu sajtova, e-prodavnica, šta god je bilo potrebno kompanijama. 10 kompanije su dobile mentorsku podršku za bolje pozicioniranje na e-tržištu. I oni su dobili neki sadržaj, da li su to bile profesionalne fotografije ili otvorene društvene mreže ili unapređenje nekih postojećih sajtova. Podrška je bila potpuno individualna od firme do firme. Takođe su dobile i 10 kompanije iz Majdanpeka sa kojom u stvari sarađujemo i realizujemo ovaj projekat. 10 kompanije su dobile istu podršku samo na teritoriji Majdanpeka. Mi trenutno nabavljamo ta rešenja i naravno kad sve to bude završeno, instalirano, sređeno, mi ćemo da obavestimo širu javnost, da pokažemo na koji način smo to radili, koliko je to stvarno bitno za kompaniju. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, nastavljaju se projekti ovde u ZIPI Startup centru, a kapaciteti Startup centra su prepuni već duže vreme. To govori o razvoju i daljem razvoju IT sektora u Pirotu. Za te namene još dodatnih oko 1000 kvadrata posle potpune rekonstrukcije zgrade Doma vojske.